Dobroveče, poštovani gledalci, moj ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ću u aktualnim političkim dešavanjima razgovarati sa potpredsjednikom glavnog odbora Srpske napredne stranke i narodnim poslanikom Milenkom Jovanovim. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, sad moram i vas da ispravim Jovanov, kao što Jovanov, sam gospodina Dačića ispravio. Jovanov, ja nikada ne mogu taj akcent da pogodim, iako sam iz Valjeva gde se da. Kažu najčistiji govor. Ne, ali kažu prezime, akcentujete ga onako kako vam kažu, tako da to prilike. Dobro, ovo je važno da smo, ispravili. Da. E, ovako, mi se nismo videli, dogovarali smo se nešto pre formiranja vlade, oko 25. oktobra da se vidimo, vi tada niste mogli, ali evo sada možemo da pričamo o tome, o sastavu nove vlade. Dosta je bilo ovako u javnosti polemike zašto su došli neki ljudi koji, evo kako opozicija kaže, nisu vaša, znači vaši politički protivnici koji nisu stručni, pa ljudi, ne znam, koji nikada se nisu bavili politikom. A tu je bilo i nekih ljudi koji su dakle ostali na svojim pozicijama, bilo je, kažem, iz iznenađenja, ali eto, čisto jedan komentar. Dakle, pa evo, komentar se stavim dali u pitanju. Dakle, niko ne valja. Ni ovi koji su dugo u politici, oni ne valjaju zato što su dugo u politici. Ovi novi ne valjaju zato što su novi. Ovi koji su naši ne valjaju zato što su naši. Ovi koji nisu naši ne valjaju zato što nisu naši. Tako da kako god okrenete ne valja. Šalu na stranu, ova vlada, ja sam to rekao kao ovlašćeni predstavnik poslaničke grupe Aleksandar Vučić za našu decu prilikom izbora vlade, i jedna od retkih vlada koja nije imala ni onih čuvenih 100 dana. Dakle, ova vlada nije imala ni 100 sekundi. Dakle, onog momenta kada je predsjednik Vučić objavio imena ministara na konferenciji za novinare u sjedištu Srpske napredne stranke, tog momenta je krenulo drvlje i kamenje na sve ljude koji su tom prilikom imenom i prezimenom spomenuti. Dakle, apsolutno bez ikakve razlike. Najviše su naravno napadali u ovom konkretnom slučaju Gordanu Čomić, ali posto neverovatno. Vi kad pogledate, kad postavite pitanja zašto su te ljude napali, zato što su prihvatili da služe Srbiji. Suštinski vas je neko pozvao da se odazovete, da u oblasti kojom se bavite, u kojoj imate određeno iskustvo, pomognete državi da neki problem reši i tako dalje. Ali prepoznaju političke prošlosti, kako sam ja, nije to ništa kaže backgrounda. To je posebna tema. Oni ljudi imaju jedan sektaški pristup politici. Oni imaju sektaški pristup politici i oni bukvalno svakoga ko ne svira u tu njihovu trubu, ko ne udara u njihove bubnjeve, dakle na najgori mogući način diskredituju, a posebno ljude koje su nekada možda doživljavali kao svoje i koji su danas, ja ne mogu da kažem naši, Gordana Čomić nije član Srpske napredne stranke, Gordana Čomić se nije učlanila kod nas, Gordana Čomić ima i dalje svoje neke stavove koje zastupa, ali ona žena ima određeno iskustvo koje niko ne može da negira. I sa druge strane, u toj oblasti mislimo da može da doprinesu. Zapravo je bila samostalna poslanka, tako posle izlaska iz demokratske stranke. Mislim da su oni nju isključili iz stranke. Tako da, i drugo pitanje, kad smo već kod toga, kad ste rekli isključena iz stranke, dakle. A šta je sad njena pozicija trebala da bude? Da negde u nekom ćošku sedi, ćuti, plače zato što, ne znam, ne treba nikom ili ne znam nije šta. Onda bi oni valjda bili zadovoljni. Dakle, to su potpuno pogrešne postavke, suštinski pogrešne postavke. Dakle, ovo što je za Srpsku naprednu stranku bitno je sledeće. Prvo da je to vlada kontinuiteta i političkog i ekonomskog kontinuiteta, ali ne kontinuiteta samo sa prethodnom vladom, dakle vladom, prvom vladom Ane Brnabić, nego sa onom vladom Aleksandra Vučića od 2014. do 2017. godine. Dakle, to su dve Vučićeve vlade, dakle u kojima je bio premijer, jer je u tom periodu udaren temelj politike koja danas daje rezultate. Daje rezultate u ekonomiji, daje rezultate u mnogim drugim oblastima i to je prosto politika koja treba da bude vođena i u budućnosti i za nas je bilo važno da taj kontinuitet postoji i da se ta politika nastavi, da bi i dalje imali rezultate. Drugo pitanje koje nam je bilo važno je da se vlada fokusirala na program 2025, dakle to je važno za ceo razvoj, za razvoj čitave Srbije, za razvoj svakog mesta. To podrazumeva, to je plan koji podrazumeva da naša sela budu onakva kakva želimo i gledamo u, ne znam, engleskim serijama ili negde drugde gde su to sređene ulice, sređene kuće sa kanalizacijom, sa vodovodom i tako dalje, da imamo prečistače otpadnih voda, da ne izbacujemo otpad u reke i tako dalje. Znači, ozbiljni pomaci koji se tiču i ekologije i infrastrukture i druge stvari. Dakle, jako nam je bilo važno da je vlada to prihvatila kao deo svog programa i što je najvažnije od svega, to što je i predsjednica vlade, tada mandatarka Brnabić, rekla u samom ekspozeu, to je da će raditi kao tim sa predsjednikom Vučićem. To je ono što je za nas izuzetno važno jer mi i dalje želimo da vlada funkcioniše u saglasju sa predsjednikom Republike koji pod jedan ima najveći legitimitet
u političkom sistemu u Srbiji, jer je imenom i prezimenom izabran, posebno Aleksandar Vučić koji je izabran onakvom većinom i onako ubedljivo u prvom krugu izbora, da podsjetim. I pod dva, da čovjek koji je postavio temelje politike koja danas daje rezultate, kao što rekao, i u ekonomiji, i u međunarodnoj politici, u unutrašnjim nekim stvarima, u infrastrukturi, kada je u pitanju razvoj autoputeva, putne mreže, pružne mreže i tako dalje. Dakle, da taj čovjek i dalje utiče i učestvuje u vođenju politike države u skladu sa nadležnostima koje ima. Dakle, sve to su bile za nas važne stvari i to je politika. A ovo čime se bave ovi ljudi koji su kritikuju, to nije politika. To je onako, da ne uvredim nikoga, ali onako jedno pljuckanje iza plota, onako kao u Pop Ćiri i Pop Spiri, otprilike ta neka, taj neki mentalitet, dakle, seoskih tračara koje, eto, su imali priliku da negde nekoga opljunu da bi njima valjda bio uspešniji i lepši dan. Vi, dakle, mislite da će se, recimo, evo da navedem gospođa Kisić i gospodin Ratko Dmitrović, koji jesu bili iznenađeni zaista priliku formiranja ove nove vlade, niko nije ni očekivao da će prosto ljudi koji se nisu bavili politikom ući u celu tu priču, mislite da to neće ništa ovako, da kažem, pogoršati resor? Ne, mislim da će svako doneti nešto novo. I mislim da je to uvek dobro posle određenog perioda, da prosto se dobije neki novi impuls. Prosto nisu bili u toj priči, zato pitam. Pa mislim da će imati sada prilike da vide kako izgleda konkretno voditi određeni resor u državi, a sa druge strane mislim da su to ljudi koji ipak imaju ozbiljno iskustvo iza sebe u određenim oblastima života i da sada samo to treba primeniti u odnosu na državnu upravu, jer ovo jeste upravna grana vlasti. Dakle, ono što je tu za nas bitno, to je da su ti ljudi koji su dobili poverenje zaista ljudi koji će voditi ovu politiku. To je ono što je za nas ključno. Dakle, politika je ono što nedostaje političkom životu Srbije. I to je, nažalost, paradoks koji mi živimo već neko vreme. Dakle, mi nismo imali raspravu, evo i kada je vlada izabrana i kada su usledile kritike, mi nismo imali raspravu oko politike, mi nismo imali raspravu oko ekspozea, mi nismo pričali o onih 6 ciljeva koje je predsjednik definisao kao 6 ciljeva Srpske napredne stranke, koji su važni za formiranje vlade i koje su prihvatili ostali koalicioni partneri, pa je vlada to unela u svoj neki program i to navela kao 6 ciljeva. Dakle, mi nismo imali kritike po pitanju, ne znam, pitanju politike oko Kosova i Metohije, po pitanju spoljne politike, po pitanju ekonomske politike. Mi nismo imali debatu o tom. Neko su mi imali nevalja Goca Čomić, nevalja Darija Kisić. Darija Kisić ima ružnu frizuru, Gordana Čomić je, ne znam, izdajnik, Ratko Dmitrović je fašista, Toma Momirović je, ne znam, Vučićev bot, ovo je, ne znam šta. Znači, etiketiranje ljudi. Mi umjesto politike imamo etiketiranje. To jest, oni nude etiketiranje. To je možda zato što nisu mogli da uđu unutra da kažu šta misle. Prosto je takav većinsko mišljenje jeste Srpske napredne stranke. Oni su sami izabrali da ne uđu unutra. Ja zato apsolutno ne mogu da prihvatim bilo kakvu tezu koja se tiče legitimiteta, odnosno postavljanja pitanja legitimiteta parlamentu. Dakle, na izborima... Čak i kada polemišu o ceni kafe i ručka, vidim da su i o tome... To je nešto najodvratnije što se pokreće stalno. Iz prostog razloga što svi znaju šta je to i kako je to. Konkretno nemam nikakav problem s tim, ja kafu zaista ne pijem. I nije mi to u tom smislu, ajde, sam ja sad kao korisnik jeftine kafe, pa mi to sad smeta. Nije u tome stvar. Nego je stvar prosto u tome što je to tako jedna bedna demagogija. Da ja ne mogu da verujem da iko to. Ako je to najveći problem srpskog parlamenta, pa mi onda nikakvih problema nemam. Ali što se tiče ovog pitanja za koje mislim da je važno, znači pitanje legitimiteta, u parlamentu mogu da budu samo oni koji na izborima učestvuju. Dakle, ne možete vi da ne učestvujete u izborima da dobijete mandate. Prema tome, Ligu šampiona može da osvoji samo tim koji uđe u grupnu fazu Ligi šampiona. Ne možete vi, ako niste u grupnoj fazi, da kažete, pa to nije legitimno, ja nisam učestvovao. Pa da, ali imao si priliku, nisi hteo, šta da radimo? Ili si pokušao, pa nisi uspeo, šta da radimo? Ne možemo mi sada da teramo ljude da glasuju za druge stranke da bi parlament izgledao ovako ili onako. Prema tome, oni su sami izabrali da ne budu u Skupštini, a kada vidim šta je ono što govore kao kritiku Srpskoj naprednoj stranci, Aleksandru Vučiću, vladi Srbije, onda mi je jasno da bi vrlo teško ušli u Skupštinu i sa onim smanjenim cenzusom, čak i da su na izborima učestvovali.
Ja sam primetila da ste vi ovako često tema kolumni mojih kolega, do duše koji su pretpostavljeno kontra strane, jer bi pisali drugačije da je ovaj bio jedan negativan kontekst. Jedna kolumna od pre par dana u kojoj kaže da vi imate toksične tirade, da ste Vučićev kopljanik. Evo, prosto, ta je bila metafora. Nisam to pročitao, ali mi se sviđa. Ja nemam ništa protiv da budem Vučićev kopljanik. Nemam otrovne tirade, nisam nikoga otrovao, niko nisam video da ikome pozvalo posle mog govora. Pa ne znam, mislim, to je njihov utisak, imaju ljudi pravo na svoju... Od početka vas to prati, to je nevjerovatno. Ne znam, ja nisam zaista, nisam primetio. Mislim, niko toliko nije izazvao pažnje kada pišu o... Iskreno rečeno, drago mi je ako je tako. Iskreno drago mi je ako je tako, jer ja sam politikom bavim da bih ostavio utisak, iskreno rečeno. I mislim da je za političara najgore... To je iskreno. Pa da, ali mislim da je za političara najgore da ne ostavi utisak. Dakle, da posle neke emisije ili neko gostovanje ili neko govora u Skupštini ljudi gledaju kao pa dobro, ajde sad, ne znam ništa. To što kaže Oskar Valjdi, loša reklama je u stvari dobra reklama, sad pitanje je šta je loša i to je relativna stvar. Čak ne mislim ni o tome. Ja mislim, meni se ovo sviđa, Vučićev kopljanik mi se jako sviđa, nisam pročitao, ali ja nemam ništa protiv toga da me tako... Pa da, ja nemam ništa protiv. Ja jesam deo te Vučićeve, ako tako već govorimo, vojske, ako je tako već posmatra kolumnista. I trudit ću se da se borim što bolje u toj Vučićevoj vojsci. Nemam nikakav problem sa tim. Čak, naprotiv, vrlo sam ponosan na činjenicu da me doživljavaju kao Vučićevog kopljenika. A što se tiče da sam toksičan, ja stvarno ne znam da je iko nakon mog bilo kakvog govora osetio bilo kakve tegobe, da je imao bilo kakve trovanje ovako ili onako, tako da ne znam šta je tu bilo toksično. Nisam apsolutno ništa rekao u Skupštini što bi bilo na bilo koji način moglo da bude ovako ili onako ishvaćeno. Čak se nisam ni bavio opozicijom koja nije tu u najvećoj meri. Jesam u prvom govoru do duše kada sam samo upozoravao, odnosno pravio razliku između toga kakvu će atmosferu u Skupštini imati novi predsjednik, dakle Ivica Dačić, u odnosu na ono što je imala Maja Gojković. Dakle, da neće imati čovjeka koji priča sa kamenom, upada u kabinet predsjednika Skupštine pa je bije, pa neće imati čovjeka koji diže na noge dok svira, noge na sto dok svira himne i tambura pada vlada, da neće imati ljude koji su skupštinsku govornicu i hol u skupštini koristili da bi štitili biznise Đilasa i Šolaka i tako dalje. To je bilo otprilike neka samo pravljenje rada. Sad meni samo jedna druga stvar tu nije jasna. Dakle, oni nisu želeli da uđu u Skupštinu, a sada pasionirano gledaju sednice i broje, udaraju recke ko će koliko puta da spomene njih. Pa šta vas briga šta mi radimo ako vas već nije bilo briga da tu budete? Dakle, sad te kaže, mi nismo tu, a oni nas spominju. A oni istovremeno imaju televizije na kojima se 24 sata sedmično, znači 24 sata dnevno pa puta 7 dana, bave Aleksandrom Vučićem, koji nije tu. Ali im to ne smeta. To je neka vrsta fanatizma. Pa imaju svoje nedeljnike koje se od prve do posljednje korice bave isključivo Aleksandrom Vučićem, koji im nije sagovornik. Pa imaju, sad su kupili radio stanice, na kojima se također bave Aleksandrom Vučićem, koji također nije sagovornik. Pa sad kupuju, danas od nove godine valjda treba da pređe u vlasništvo Đilasa, koji će se također, i već se bavi Vučićem, koji također nije sagovornik. Pa čekajte bre ljudi. Kako to znači vama smeta kad vas neko spomene, a vi niste tu, a kad se vi bavite Vučićem 24-7, to vam nije problem. Znači, potpuno licemer. Oni su fanatično bili za svog gospodara, tako da, ne znam, zašto napadati nekoga, svako ima pravo da voli. Meni je ovo super, meni je ovo drago mi da ste mi rekli, nisam to video, ali mi se jako sviđa. Meni je bilo izuzetno interesantno i morala sam to prokomentariš, tako da hvala svakako na odgovoru. Ono što sam isto htjela da vas pitam jeste i rebalansom budžeta, dakle, za 2021. pričamo tako, planirano je ulaganje u zdravstvene ustanove. Dakle, to jeste nešto što je u situaciji kada je, evo, imali smo pre par meseci, zdravstveni sistem mogu da bude i u kolapsu, ali mi smo to kao zemlja uspešno prebrodili. Između ostalog, bit će obnovljena i dosta bolnica, pa i u Kikindi, vi ste odatle, pa možemo i to da pomenemo. Pa, ulaganje u zdravstvo je nešto što je obeležilo neki prethodni period. Vi kad pogledate posebno u Vojvodini, ajde sad da se vratim na temu kojom sam se bavio do ove godine, dakle, pokrajinske administracije, angiosale, kupovina nove opreme, završetak Kamenice 2, početak Kamenice 3, dakle, sve su to projekti koji su doprineli poboljšanju zdravstvene zaštite građana Srbije. I ovo što je Vlada Republike Srbije radi,
To su ozbiljni projekti rekonstrukcije bolnica kao najvažnijih, hajde da kažemo, zdravstvenih ustanova. Dakle, konkretno ako me pitate o Kikindi, dakle, to podrazumeva kompletnu rekonstrukciju bolnice od temelja do krova, od poda do plafona za svaku prostoriju. Faktički to je nova bolnica. To će pretpostavljam biti uskoro rešeno, obzirom na to da se još uvek nismo izborili sa... Ja očekujem da tu tender bude raspisan uskoro i da tu krene da se radi već od proleća, ako ne i pre. Dakle, iskreno očekujem. To je tu već trebalo bude davno rešeno. Međutim, bilo je određenih problema u proceduri i onda je to zbog toga se sa tim čekalo. Ali, hoću da kažem da i nabavka opreme, pa evo videli ste sada ove napade za gama nož i tako dalje. Ste problem što Srbija ima gama nož, da li? Znači, oni tako šamaraju šta im pade na pamet i što je najgore od svega, što, mislim, nije to najgore, to je prosto činjenica, svako polazi od svoje psihologije. Ali je loše da napadaju ljude polazeći od sebe, jer to što su oni otprilike nije niko, jer takvu pošast Srbija niti je imala, niti će imati. I to kako oni razmišljaju, niko drugi na kuli zemaljskoj ne razmišlja. I onda oni krenu od sebe i u svemu vide nekakvu korupciju iz prostog razloga što ne znaju šta bi oni radili. I ne mogu da shvate da neko može da radi pošteno, njima to nepojmljivo. I zato prosto mislim da kad je zdravstvo u pitanju, apsolutno nemamo pravo da postavljamo ne da postavljamo, imamo naravno pravo da postavljamo pitanje šta koliko košta, nije to sporno. Ali nemamo pravo da postavljamo pitanje da li je to prioritet ili nije, jer jeste. Znači, zdravlje nacije je uvek prioritet. Uvek, to je, ne to samo je, sada, to je, tako je. Ali upravo zato, i kaže, ja postavio sam to retoričko pitanje kada je ministar Mali bio u sali. A zašto mi ulažemo u zdravstvo? Pa, na vlasti su bili ljudi koji kažu kako su oni sjajni, kako su oni, koji nas napadaju zbog ovog i zbog onog. Pa što, nije valjda da su nam ostavili bolnice u koje treba ulagati? Pa nije valjda da su nam ostavili bolnice bez opreme. Pa nije valjda da su nam ostavili... Ostavili su nam bolnicu u Pančevu koja nije imala prozore. Verovali ne, ali to nije, ja ne karikiram, to nije metafora. To je bukvalno. Nije imala prozore, uletali golubovi sa ulicu. Eto, to su ostavili za sebe. Ostavili su kamenicu dva koji su pravili... znači, jedne godine udaramo kamer temeljac u kampanji, druge godine ne znam šta radimo u kampanji, treće godine kao otvaramo u kampanji, a onda vi dođete posle kampanje i vidite da tamo ništa ne može da radi zato što to ne postoji, zato što to bila jedna šarena laža na televiziji koja je bila važna da se prikaže Bojanu Pajtiću u predizbornoj kampanji. Dakle, i onda zašto ulažem? Pa zato što nismo ulagali desetinama godina. To su godinama bolnice u katastrofalnom stanju, dakle, oprema u katastrofalnom stanju. Nemaju ni WC normalne. Loša oprema, loši rengeni, loši, dakle, prevaziđeni, dakle, nisu oni loši, ispravni su ili ne znam, ali prevaziđeno, dakle, postoji modernija oprema. I sada to također se dešava i tu i pokrajinski sekretarijat sa Zoranom Gojković na čelu zaista pomaže i sve dok sam... I obnova infektivne klinike u Beogradu je nešto bilo što je značajno. Pa ne samo to, i ove nove COVID bolnice, pa ste, vi ste od Livade, pa da, ali od Livade pravite COVID bolnicu novu. Dakle, u Kruševcu, u Beogradu, dakle, to su ozbiljni poduhvati. To su nezamislivi poduhvati za zemlju Srbiju pre samo nekoliko godina. I zato kažem da nam je bilo važno da vlada ima taj kontinuitet. Zato što ne mislimo da se ovo sad treba da stane. Mi treba da nastavimo u tom pravcu. Dakle, građani mogu da budu mirni, dakle, sve će biti to rešeno kada je reč o obnovi bolnica, to se nastavlja. Centara. Premijerka Brnabić je izjavila ovih dana da je očuvanje ekonomije u ovom trenutku najvažnije za Srbiju, što jeste obzirom na to koliko je pretrpela zemlja u toku ove pandemije, ali veliko nezadovoljstvo kod naroda je zbog te, da kažem, socijalne pomoći koja se desila isto u toku, čini mi se posle karantina, tako bilo, od 100 evra, gde sad kažu da su im kroz uvećane račune prosto sve te pare naplaćeno, da im je to sve naplaćeno, da se to dakle vraća sada kroz uvećane račune, tako da je otprilike ono uzimala davala varijanta. Nije to baš tako, ali sa druge strane, znači kako, prosto gledam što ljudi pišu i što komentarišu, pa na osnovu toga vam kažu. Ne možemo mi na osnovu, mislite, ljudi komentarišu svašta i pišu svašta. Naravno, danas ima i oni koji ne misle danas tako. Je ali... to, naravno, danas je to prosto zahvaljujući eri društvenih mreža u kojoj živimo apsolutno moguće da na kraju krajeva iza tuđe slike i lažnog imena napišu ljudi svašta. Ali ono što jeste činjenica, to je da država Srbija pomogla zaista na način na koji je pomogla malo koja država u Evropi, pa i u svetu. Dakle, da je pomoć upućena građanima, dakle, tih 100 evra svako imao priliku i da odbije. Mislim, nije to bilo obavezno da se uzme, ko žele uzeo, ko nije želeo, nije uzeo. Da je država pomogla malim srednjim preduzećima, da je pomogla ljudima
koji zapošljavaju, koji daju plate, dakle, da je pomogla turističkom sektoru, dakle, da su podignute plate zdravstvenim radnicima, da se sad ponovo priča i planira, dakle, ne priča da bi se pričalo, nego planira o povećanje plata, penzija, odnosno penzionerima, verovatno jednokratno, da povećanje plata ide u javnom sektoru, opet lekarima i medicinskom osoblju više u odnosu na druge sektore. Prema tome, država se zaista bori u ovo vreme. Na kraju krajeva, da je država dobro radila u vreme ove pandemije, pokazuju rezultati. Dakle, ne treba to da gledamo ni Facebook ni Twitter za to, nego pogledamo rezultate. A rezultati kažu da Srbija će imati najveći rast u Evropi ili najmanji pad ekonomije u Evropi. A to je razlog za to je pre svega u merama koje su bile preduzete u tom periodu i koje su dale rezultate. Evo, ja moram da prokomentarišemo još izjavu gospodina Pajtića, nekadašnjeg, kako ste ga to vi nazivali, gospodara Vojvodine. On kaže da je u Srbiji trenutno medijska blokada i da prosto 80% građana nema pojma šta se dešava. A evo, kada već pričamo svemu ovome što smo sada naveli... A gde ste vi to videli? To je bio njegov intervju za jedan, ja mislim da je bio vojvođanski časopis, koji je, ili je preuzet prosto, ne znam. Znači, ja vi ste pročitali njegov intervju u medijima u kojima on kaže da on ne može u medije. Što jeste, svakako sad kad to kažete, to jeste potpuni paradoks. Ali, to nije samo sad, to se prosto komentariš sve češće i sve više. Pa evo, evo još jedno pitanje da postavimo, ne morate mi odgovoriti, nek bude retoričko. Za koju vi to ideju koju oni imaju ne znate? Za koju to politiku, prvo, ajde, za politiku ne znamo, zato što i nemaju. Ali šta su oni to, pošto im je to jedina politika pljuvanje po Aleksandru Vučiću, šta je još to što su oni smislili, a da već nismo čuli? Da ne nabrajam sad sve te uvrede i epitete. Dakle, kako smo čuli kad je medijska blokada? Kako smo saznali za to? Kako smo saznali kad je medijski mrak? Kako smo saznali za to eto, da Pajtić kaže da je medijski mrak? Kako vi u medijskom mraku možete da šaljete poruku da je medijski mrak? Mislim, to je kontradiktorno do apsurda. Ali to je u njihovom svetu. Medijski mrak je zaista bio u vreme vladavine, ove stranke gospodina Pajtića. Prosto oni su eto, to i tada, da tada su... Tada... Pa naravno, i tada je bio treći kanal KCN otprilike i pa to, i bio Fokus radio. I to je ono na što oni nisu imali uticaja. A na sve ostalo su stavili šapu preko Đilasovih sekundi. I sve su držali pod kontrolom. I sve dnevne novine, i sve nedeljnike, i sve radiostanice i televizije. I sad oni pričaju o medijskom mraku. Pa na RTV-u niste mogli da nos promolite, iako ste i bili parlamentarni i imali uticaj u biračkom telu, niste dobili priliku da kažete... Pajtić odvesti od pola sata u 5 sati, 28 minuta pričamo o Pajtiću. Gde je bio, šta je radio, gde je sebi podigo tablu i slične stvari. I sad oni pričaju o medijskom mraku. Pa mislim, stvarno, deluje komično. Ali mi je paradoks ovo mi je interesantno. I ovo mi je onako nešto što mi je potpuni hit. Dakle, da on, kažem, evo, ako ste vi to rekli, ako on to rekao, gde ste vi to videli, videli ste u medijima. Pa kako u medijima pričaš da te nema u medijima, man čoveče? Koja je to logika? Pa nema logike. Dobro, Srpska napredna stranka je imala, koliko sećam, jedan medij samo, a Radio Fokus i bila je televizija KCN. Dakle, to su bili jedine dva medija gde je moglo nešto da se čuje u to vreme, da, na konferencije za štampu, recimo, nisu ni dolazili. Koliko znam, novinari njihovi tamo. Pa da, ali vi onda shvatite da... I nisu nigde mogao vidjeti izvešte. Pa da, ali vi onda shvatite koji je njihov način razmišljanja i oni ponovo kreću od sebe. I ponovo kreću od sebe i ponovo posmatruju stvari kroz svoje naočare. Ali te naočare ne postoje. Dakle, imate dve televizije na kanalima 1 i 2. Dakle, SBB je kablovski distributer koji pokriva oko 50 ili više od 50% kablovskog tržišta. Mimo zakona, pošto se na njih zakoni države Srbije ne odnose, jer oni nisu iz Srbije, nego su iz Luksemburga. Na kanalu broj 1 i na kanalu broj 2 se nalaze N1 i Nova S. Koji 24/7 vode kampanju protiv Aleksandra Vučića. Kojima je to jedina kampanja. Znači, dovode se gosti koji pričaju najodvratnije laži, najodvratnije
uvrede izgovaraju i tako dalje. I to otprilike, i sad, to su vam prvi i drugi kanal te televizije, to kablovskog operatera. Pa kakva crna medijska blokada, od koga su oni blokirani? Dakle, sulud. I pritom, na tim televizijama nikad nemate bilo koga ko nije istomišljenik, nikad nemate nekoga ko će da kaže, pa ovdje se nešto i dobro radi i tako dalje, nikoga ko sme da dovede u pitanje politiku koju oni vode i tu njihovu potrebu da... Evo sada ćemo vidjeti koliko su te njihove tvrdnje tačne, obzirom na to da je predsjednik Vučić najavio obračun sa mafijom, sa dva mafijaška klana, kako je rekao, koji su iz državnog aparata. Ovako što je meni isto bilo nevjerojatno kad sam čula da je umešano dosta državnih sekretara, ministara, čak i narodnih poslanika, gdje, kako je rekao, neko sa 100.000 tako dinara može da vozi auto 400.000 evra. Pa ne može. Ja postavljam logično pitanje, zašto se čekao predsjednik Vučić na vlasti već 10 godina? Zašto se nije ranije obračunao sa njima? Pa zato što za sve to treba vreme. Znate, vi jednostavno na kraju krajeva kod operativaca u policiji možete da saznate da oni vrlo često ne reaguju odmah, nego puste malo da vidimo ko je sve uključen u tu celu priču. Tako da, jeste glavno pitanje učešća, nema organizovanog kriminala bez državnog službenika. Dakle, bez, da li u pitanju ministar, je u pitanju zamjenik ministra, pomoćnik ministra, državni sekretar, poslanik, ovo ili ono, bez vlasti državnog aparata, dakle, nema, oni ne mogu da funkcionišu. To je činjenica. E sad, ono što jeste također činjenica, to je da kod nas zaštićenih u tom smislu niti ima, niti će ih biti. I svi će da odgovaraju. To što su oni trenutno na vlasti, to što oni trenutno sede u nekom kabinetu, pa misle da ih to štiti, tek će imati prilike da vide kako ih to ne štiti ničeju. Kada se za to... Ali vi tu morate biti oprezni, vi morate da imate dokaze, tužilaštvo mora da kaže da je formiralo predmet tako da može na sudu da dokaže umešanost i krivicu, da bi onda moglo dalje da se procesuira. Jer ono što jeste... Ajde da tako kažemo, formalna istina ili nešto što jeste činjenica čak, ne mora da bude i sudijska istina, a to je ono na osnovu čega presuda stoji ili ne stoji. Dakle, mora da stoji nesumnjivo, mora da bude nesumnjivo, dakle, da je osoba o kojoj se radi izvršila određeno krivično delo. I onda stvari nisu sporne. E, zato se čeka da se prikupi dovoljan broj dokaza, da se to sve sortira, da se vidi dokle to sve seže, a onda da se tu u jednoj ozbiljnoj akciji konačno počisti ta pošast. A ono što jeste problem, to je što ta pošast ne misli da stane samo na tim svojim međusobnim obračunima kojima smo svedoci svaki dan, nego imaju ideje u kojima saučestvuju svojim nekim ponašanjem, svesno ili nesvesno, ja sumnjam da je nesvesno, mislim da je svesno, i ljudi koji su sa druge političke strane o kojima sam govorio, koji na svojim televizijama, u svojim emisijama, u kontekstu borbe protiv kriminala i korupcije stavljaju slike porodice Aleksandra Vučića, starijeg sina i brata, kao lica spoternica koji su deo organizovanog kriminala. I ta kriminalizacija porodice Aleksandra Vučića jeste zapravo jedan proces koji traje prilično dugo, i koji ima za cilj da kada mu, recimo, mafija pošalje poruku time što će da mu napadne nekog člana porodicu, da to bude, pa dobro, pobili se mafijaši. I to oni rade, u tome oni učestvuju. I to je ono što je strašno i nedopustivo. Ali to je njihova stvar. Najavljena je smjena određenih direktora javnih preduzeća, tako da, da li je i to u sklopu cijele ove akcije? Evo, videli smo, nedavno su smenjena, to jest, čini mi se da su uhapšena dva bivša predsjednika opština. I Srpske napredne stranke. Gdje mi pokazujemo da zaista nema zaštićenih i da nikome... Pa mislim da akcija traje. Sad, što se tiče direktora javnih preduzeća, vidjet ćemo. To isto treba biti, kao i kada su u pitanju ministarstva, potpuno otvoren za nove ljude, nove ideje. Dakle, postoje ljudi koji su doživjeli javna preduzeća kao neke svoje feude. Ja sam to na kraju krajeva čuo svojim ušima u Skupštini Srbije kada poslanik kaže u mom preduzeću, radi se o poslanici
koja je bila direktor jednog javnog preduzeća. Dakle, kakvom tvom preduzeću, kom tvom preduzeću, nije to tvoje privatno, mislim. Mnogi od njih su u raznim upravnim odborima i to se čak negde i ne zna. To samo kada to je, kada procuri, da, informacija, onda vidite šta. Onda dakle, mi imamo, dakle, vidjet ćemo. Ovo će sada da nije još završeno, dakle, taj formiranje tog upravnog državnog aparata, dakle, još tu na nivou državnih sekretara treba da bude, mislim da su manji broj postavili na vladi, izbor direktora javnih preduzeća, to očekujem već ovih dana, dakle, da bude završeno, tako da u tom nekom kontekstu mislim da mi ćemo završiti taj proces uskoro i da onda ti ljudi konačno počnu da rade ono za čega su dovedeni, dakle, naprave jedan sistem koji će davati rezultate. Sa druge strane, Skupština će raditi svoj deo posla gde očekujemo i konačno tu priču da to vidimo kako izgleda uživo, to priču o dijalogu i da vidimo čemu uopšte da vodimo dijalog, sa kim treba da vodimo dijalog. To je dijalog, na sljedećoj sednici. Ti... Ne, bit ćemo sada se baviti. Zakazan za 24. novembar, pa prosto... Mi ćemo se baviti nekim drugim stvarima 24. pa posle imamo budžet, tako da imamo mi neku godine. Svoju agendu po kojoj radimo. Ovo će biti tema negde sljedeće godine, s tim da ja želim zaista da kažem, evo i kao funkcionar Srpske napredne stranke, kao poslanik Srpske napredne stranke, ja zaista ne vidim o čemu bilo koji Srpske napredne stranke može da razgovara sa gospođom Tanjom Fajon. Mm-hmm. To je osoba koja se na brutalan, nediplomatski i apsolutno nedopustiv način umešala u unutrašnju politiku Srbije, jasno se stavila na stranu jedne političke opcije, direktno učestvovala, što je potpuno paradoksalno, u izborima u Šapcu, direktno slala poruke šta očekuje, kako očekuje. Dakle, ja mislim da mi kao Srpska napredna stranka sa tom osobom nemamo o čemu da razgovaramo i ne treba da razgovaramo. Ako neko drugi hoće sa njom da priča, neka priča, neka priča i ovi njeni koje podržava. A ako bude bio neko drugi predstavnik ili posrednik i tako dalje, to je onda tema za razgovor. A što se tiče nje, dakle, tu moramo prvo da utvrdimo u kom svojstvu bi ona eventualno i se pojavila. Dakle, ako treba da bude posrednik, ona mora da bude neutralna. A mi vidimo da nije neutralna. A ako je učesnik u razgovoru kao predstavnik Đilasa i Jeremića, onda molimo samo da obaveste javnost da im je ona predstavnik u razgovoru i da je ona kopljanik, kao što kaže novinar neimenovani koga ste citirali. Dakle, kopljanik Đilasa i Jeremića, Boška Obradovića, Zelenovića i svih ostalih sa te strane, pa da znamo na čemu smo. Mislim, dopao vam se ovaj izraz koliko mogu da primetim, prozvaće vas posle. Stvarno tako. Pa nema problem. Što uopšte je bilo. Evo za kraj, samo da spitam i oko u vezi sa izborima u Republici Srpskoj, da li vas iznenadio taj rezultat i negde gubitak stranke Milorada Dodika u svim većim gradovima? Mada su oni zapravo jesu pobednici ovih izbora, ali kažem, ovo već će promeniti dosta klimu, taj gubitak pa, tim. Hoće Banja Luka, u Banja Luci, u Bijeljini, da, i Bijeljini, pa u Bijeljini Sarajevo, Dodik nije imao, Dodik nije imao gradonačelnika Bijeljine. Dakle, Mićo Mićić nije nikad bio član SNSD, on je izabran kao član SDS-a, zatim je napravio svoju političku organizaciju koju je podržao SNSD, pa je onda izgubio na izborima. Međutim, ono što je interesantno, to je da je stranka Milorada Dodika ubedljivo pobedila na izborima za skupštine, čak i u mestima u kojima nije pobedio njihov kandidat za gradonačelnika, što je vrlo interesantno i po zahteva ozbiljnu analizu. Oni su čak povećali za 4% poena rezultat, oni su sa 27 skočili na 31% u Banja Luci. Dakle, imaju 9 mandata u skupštini od, čini mi se, 30-ak ili tako negde. Tako da, otprilike, nije to baš tako loš rezultat i teško da možemo govoriti o porazu Milorada Dodika. Ali on je najavio nekakav obračun sa Pa on je rekao samo nešto drugo. Banjalukom i sa tim političkim procesima. Ne bih se ja, ajde, sad ja malo izigram analitičara, pa se bavimo Republikom Srpskom, jer to stvarno ne bih želeo da se na bilo koji način mešam u odnose druge države. Ali u svakom slučaju, ono što jeste činjenica, to je da ako pogledate, dakle, brojeve, nije to baš tako da je on izgubio. Ono što mi imamo ovde, to je opet jedna površna, navijačka atmosfera, dakle, gde kad Trump izgubi izbore, ako ih je izgubio, onda kažu, sad je Vučić gotov. Kad izgubi izbore, ne znam, kad ne pobedi kandidat za gradonačelnika Banja Luke,
koje ga je predložio Milorad Dodik, onda kaže sad je Vučić izgubio izbor. Kako da to ne ima neke veze sa životom, malajde nema veze. Ima valjda tako lakše da se teše. Ja samo čekam kad će da objave kakvi su bili rezultati izbora u Bocvani i da onda kažu, je, zahvaljujući Bocvani, sad će Vučić da izgubi izbore. Uglavnom, ono što jeste činjenica, to je da Srbija želi najbolje moguće odnose sa Republikom Srpskom i želi da ih gradi i u buduće, dakle, u skladu sa onim što jeste Dejtonski sporazum i u skladu sa onim što jeste međunarodna obaveza Srbije kao garanta Dejtonskog sporazuma. Kako će naša braća preko Drine da izaberu, to je pre svega njihova stvar, oni imaju svoje... Dobro, ali klima se sad tamo menja, to je činjenica. To ćemo da vidimo šta će da se... Polako, to ćemo da vidimo šta će da se menja i kako će da se menja. A mi ćemo ostati najstabilnija zemlja? Pa mi ćemo ostati stabilni iz prostog razloga što... Državu, regionu. Pa mislim da da. Mislim da da i mislim da je stabilnost Srbije zapravo danas sidro koje čuva stabilnost čitavog Balkana. I stabilna Srbija je veoma... Mislim da su to prepoznali i neki drugi faktori, zato mislim da je svima u interesu da Srbija ostane stabilna, a Srbija, stabilna Srbija znači i ekonomski jača Srbija znači Srbija koja može da zaštiti svoje interese i kad su u pitanju Srbije u regionu i tako dalje i tako dalje, to mnogo znači, zato nam je ta stabilnost veoma važna. Što se tiče Republike Srpske, mislim da je rano za bilo kakve preuranjene zaključke, vidjet ćemo polako, nisam siguran da se politička klima menja, rezultati mi to prosto ne govore, jer ako vi, činjenica, imate stranku koja je u porastu i kada pogledate koalicijne partnere stranke Milorada Dodika koliko su dobili, onda vidite da to je jedna ogromna većina. Sa šta se tu desilo i da li je neko od koalicijnih partnera sedao na dve stolice, tako dalje, toliko stvarno nisam upućen u scenu Republike Srpske, ali to je pre svega nešto što treba da analizira sam gospodin Dodik i SNSD. Ali mislim da je preuranjeno reći da se tamo stvari tek tako menjaju. Spratit ćemo situaciju svakako pa ćemo razgovarati. Hvala puno što ste bili gost. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Prijatno večer, vidimo se sledeće nedelje.